Dobar dan. Dobrodošli u naš serijal Pričajmo o demenciji. Ovo je naša druga epizoda, a naša današnja gošća je profesorka Elka Stefanova, profesor na Medicinskom fakultetu, odnedavno u penziji, sa više od 50 godina kliničkog iskustva, a takođe i istraživačkog iskustva. Profesorka Elka je objavila na stotine radova iz neurodegenerativnih bolesti i vrlo je aktivna i u zemlji i u inostranstvu, a zahvaljujući tome je bila jedan od pokretača osnivanja društva za Alzheimerovu bolest u Srbiji. Danas će ona pričati jednim običnim jezikom samo za vas, da biste lakše prepoznali simptome demencije i znali kome i kako treba da se obratite. Profesorka Elka, dobrodošli u naš serijal Pričajmo o demenciji. Pa da počnemo našu priču. Mi znamo da ljudi zaboravljaju iz raznih razloga. Mogu da budu nekada i konfuzni, da ne mogu da nađu reč i da ne mogu da donesu lako odluku, a sve to mogu da budu znaci i demencije, kako Alzheimera, problemi sa memorijom, tako problemi u ličnosti i u ponašanju mogu da budu odrazi nekih drugih demencija. Kako da jedan običan čovek i porodica prepozna kada je to moment kada oni treba da se obrate lekaru? Koji su to simptomi i šta se dešava na svakodnevnom nivou da možemo da kažemo tu nešto nije u redu? Dobro ste rekli da ima situacija, prvo dok ne počne i starenje, a i situacija koja ide sa kognitivnim poremećajima u toku starenja, koji ukazuju da imamo određene probleme, ali jasno se razlikuju simptomi koji su odlika bolesti, znači demencije, bilo koje, i oni problemi koji se javljaju tokom starenja. Da bi negde odmah počela da utešimo neke naše slušalce, da ukoliko imamo malo problem sa pronalaženjem određenih reči, imena starih glumaca, poznatih ličnosti, a posle nam to za brzo vreme se setimo toga i bez napora, to onda je odlika nekog usporenog procesiranja i usporenog pretraživanja. Onda nešto što nam je ranije trebalo jedanput da pročitamo pa da naučimo, to sad malo sa godinama ide sporije. Znači, to nam treba više ponavljanja, ali očuvano je novo učenje. Onda neke stvari koje se dešavaju, na primer snalaženje u novom prostoru, malo je problem, treba da uhvatimo neke značajne kote da bismo znali gde je šta i šta se dešava. Ali to su neki problemi koji se javljaju i koji u stvari ne remete funkcionalnost i samostalnost osobe. Ali, ukoliko imamo zaboravljanje po tipu da zaboravimo skroz događaj koji se desio nekoliko dana, nekoliko meseci ili godinu dana pre onoga kada se to pominje i da osoba ne ume ničega da se seti iz te delova. Znate kako kažu, sa starenjem pamtite događaj i pamtite neke detalje, ali nemate izgubljeni ceo događaj. A ljudi koji razvijaju demenciju u onoj klasičnoj formi Alzheimerove bolesti ne sećaju se skorašnjih događaja. To je veoma velika razlika u odnosu na ono što se dešava sa normalnim starenjem ili što se dešava u ovom užurbanom vremenu kada su svi preopterećeni sa različitim obavezama ili nekim drugim životnim okolnostima. Ali mi moramo da znamo da samo zaboravljanje, znamo da laički u narodu smatra se da je samo zaboravljanje odlika, na primer, Alzheimerove bolesti ili jedna vrsta demencije, ali ne. Postoji takozvana ta klasična forma Alzheimerove demencije ili Alzheimerove bolesti koja se vezuje za poremećaj pamćenja i to se vezuje za poremećaj epizodičkog pamćenja. Znači, nije to ono pamćenje kada dođu ljudi koji se, ili posebno ženske osobe, kada kažu krenem iz jedne sobe u drugu sobu i ne znam zašto sam krenula, pa se vratim na isto mesto, pa to
Pa se setim. Pa se setim šta treba da uradim. To je radna memorija. To ostaje dosta dugo očuvano u Alzheimerove bolesti, ali ako se ne sećamo važnih događaja i posebno ljudi koji se ne sećaju porodičnih događaja, kad se neko rodi u porodici, kad se desi svadba, venčanje ili život je takav neki smrtni slučaj, kad zaborave tako važne stvari ili neka okupljanja koja su bila značajna, onda je to već ozbiljan nagoveštaj da nešto tu nije u redu i da to nije normalno zaboravljanje koje se javlja sa starošću, koje se javlja sa svakodnevnim životnim okolnostima. Ali moramo da znamo i da kažemo da u stvari Alzheimerova bolest, samo Alzheimerova bolest i Alzheimerova demencija može da ima i druge svoje slike i druga svoja lica i naličja, a ta amnestička ili ta forma koja je vezana za pamćenje i za koju svi znaju skoro, da ima i druge forme, na primer forma koja se vezuje za prepoznavanje prostornih znači obeležje, za prepoznavanje likova, za prepoznavanje, znači sve što se, ili za percepciju slika, ili za razvija se nemogućnost čitanja, nemogućnost govora, a to je, znači imamo ta posteriorno-kortikalna atrofija koja sad ovako stručno se naziva, ali imamo i forme koje su vezane za govor i za jezik u stvari, koje su vezane najčešće da ljudi postanu skroz mutistični, znači ne mogu da govore na kraju. I sad tu su neke, isto tako mogu da izgube značaj reči, da ne mogu da znaju šta pripada određenoj kategoriji. Znači, na primjer, ako neko ne ume da meša stalno šolju i čašu ili kad im se kaže dajte mi nešto iz nekog visećeg elementa, čašu ili šolju, on donese nešto što je flaša ili nešto što pripada, nešto gde možete kućina da se sipa, znači kategorija je neprepoznata i to se zove semantička demencija. Ovo pominjem u sklopu ova jezička varijanta i ova vizuoprostorna, odnosno vizuoperceptivna, zato što oni nekad imaju u 50% slučajeva sličnu patologiju sa Alzheimerovom bolešću, znači ta takozvana amiloidna patologija. Ali ne smemo da zaboravimo da ima i drugih tipova demencije, kao što je frontotemporalna demencija koja ide prevashodno sa poremećajem, najveći procenat ide sa poremećajem u ponašanju. Kada čovek promeni svoj, kažu, obično porodica kada dolazi i kada, ili neko sa posla, najčešće oni ne dolaze, retko dolaze sami da kažu da su izmenili ponašanje, nego obično se porodica žali ili se žali radna okolina. I oni kažu, on je postao neosetljiv i nema nikakvih više, izgubio je socijalne norme, manire, nezainteresovanost, ne obraduju ga mnoge apatija, inertnost, nema inicijativu, nema ideje i to je behavioralno, znači na planu ponašanja i obično ti ljudi razvijaju i takozvane razne poremećaje u govoru. Ali ono što je najinteresantnije, ova demencija frontotemporalna, znači to na neki način ako prevedemo, demencija čeonog i slepoćnog režnja se javlja u mlađem životnom dobu, dok za demenciju sa Alzheimerovom bolešću se vezuje posle 65. godine, a za demenciju sa frontotemporalnom se vezuje godište negde 50, između 40 i 50. I najinteresantnije je što često može da se pomeša sa krizom srednjih godina. I oni kažu da on ima krizu ili ona ima krizu srednjih godina, pa napušta porodicu. Kod nas je malo teže da dođe do bankrota, ali imamo mnoge priče iz sveta gde se javljaju to bankroti, kockanje, iznenada je pojava, znači želja za neke potpuno neadekvatne aktivnosti kao što su kockanje, onda često imaju problem sa promenom partnera, mnogo više, onda gubitak socijalnih manira i jedna apatičnost, ili, znači može da bude hiperforma kad je ovako, kada imate mnogo potpuno bez
procene situacije, ulazak u neke biznise, u neke aktivnosti koje nisu odmah se vidi i laik bi video da nisu isplative i gubitak novca zbog toga. I to je na neki način to što se smatra kao krizom srednjih godina, to je u stvari na neki način početak te frontotemporalne. Znači, i obično rodbina i saradnici kažu to nije više isti čovek kao što je bio. Znači, potpuna promena ličnosti. I tu može da bude vezano za poremećaj ishrane, da imate želja samo za slatkišima, za potpuno jednovrsnom hranom i slično. Ali i oni nemaju toliko problema sa pamćenjem, dok tačno duboko do razvoja demencije i ta demencija traje povremeno i dosta duže. A ova demencija koja ide sa poremećajem govora, koja se javlja isto tako i sa poremećajem ponašanja, ona može da bude produženo samo da postoje poremećaj na planu jezika ili govora, pošto i mi kao u engleskom jeziku imamo i jezik i govor, na neki način da nije govor u smislu da on ne može da ima dizartriju, da ima problem u izgovoru, nego ima problem u razumevanju, u konstrukciji rečenice, u semantici, znači u shvatanju značenja reči, i to je takozvana frontotemporalna demencija. Znači postoji taj aspekt. Onda imamo demencija koja se javlja u mnogo starijem životnom dobu, posle 75. godine najčešće, ali imate i ranije, koja se vezuje za halucinacije, i za vizioperceptivne i egzekutivne, odnosno operativne probleme koje imaju, da nemaju strategiju, da ne snalaze se u prostoru, da ne mogu da prepoznaju neke elemente koji su ranije znali, orijentacija u prostoru, ali posebno halucinacije i da imaju fluktuacije. Povremeno su dobri, povremeno i to u toku jednog dana. Promene, što kažu, u toku nekoliko dana ili nedelja su više vezane za Alzheimerovu bolest. Kažu 2-3 dana je dobro ili 5 dana je dobro, pa onda bude, a u demenciji sa ludovim telima tokom dana se javljaju te promene i velika pospanost. I mogu da imaju žive snove i mogu da imaju neki oblik parkinsonizma. Da, to sam htela da vas pitam. Kako da porodica, ako oni imaju te oblike parkinsonizma, znači da imaju taj tremor i to sve, kako da to porodica sad razlikuje? Jel ima neki način? Nije toliko tremor, pošto ste rekli da pošto smo rekli da u stvari uz demenciju sa Levijevim telima ili Luvijevim telima, u zavisnosti kako prevodimo ili izgovaramo, tremor nije toliko značajna komponenta, nego više je usporenost, ali obostrana. Nije znači samo s jedne strane pa da imate razvoj, pa promena ako uzimate lekove, nego jedna usporenost ne samo na motornom planu, nego i na kognitivnom planu, kao da imaju latencu u odgovaranju, u razumevanju, misle ljudi da ne razumeju, u stvari treba im sporost, vreme. Znači to je zato taj operativni deo i vizoprostorni uz halucinacije. Ali tu imate i druge neke simptome koje se javljaju uz parkinsonizam. Znači tremor je manje zastupljen i nije samo jedna strana, nego mogu da se javljaju padovi, mogu da se javlja ortostatska hipotenzija, kao da deluje da su to gubici svesti, a u stvari nastaju sinkope zbog ortostatske hipotenzije najčešće, i te halucinacije i posebno noćne more, takozvani živi snovi, to sve ide uz demenciju sa Luvijevim telima i parkinsonizam. Znači to na neki način u odnosu na ovo što smo do sad pričali, kod Alzheimerove bolesti vi skoro nemate nikakav motorni ispad ili problem sve do kraja razvoja bolesti. Jedino kod mlađih ljudi kada počne bolest pre 65. znači negde od 50. i posebno kod familijarnih formi imate rano javljanje brzih trzeva, mioklonizama. A ovde mi tako učimo, znači da kod
Alzheimerove bolesti i na početku kod frontotemporalne nemamo mnogo ispada, skoro nikakvih. Kod frontotemporalne možda može tokom brže da se razvija i tamo neki parkinsonizam, ali više motornih ispada nema. Ali ove druge demencije, kao što demencija sa Levijevim telima, tu imate parkinsonizam. Ili kod atipičnih parkinsonizama, kada imamo jednostrani gubitak osjećaja za dodir, kada imamo čudne pokrete u toj ruci, fenomen otuđene ruke, to je takozvana kortikobazalna degeneracija koja ide sa promenama i na planu govora. Znači tu imamo pridružene motorne znake i mi kao doktori to jako puno gledamo, da isključimo odmah, onda možemo da napravimo neku klasifikaciju kom tipu klinički pripada taj slučaj ili osoba koja ima te simptome, da ih nekako klasifikujemo. Imate i takozvanu vaskularnu demenciju ili vaskulni kognitivni poremećaj, gde imate sasvim mešovite simptome i ispade, ali imate brzi gubitak kontrole sfinktera, imate ponovljene šlogove, imate veoma značajne faktore rizika i obična magnetna rezonanca jako često pokazuje da se dešavaju mnogo malih šlogova i velikih može da ima, ili se dešavaju šlogovi u strateškim zonama, pa imate brži razvoj demencije. Tako da to je nešto drugo što ali tu isto imamo nekih fluktuacija, da, tu imamo kao, tamo kažu stepenasto pogoršanje, znači pogorša se kad se desi neki vaskularni događaj, a onda se to stabilizuje i ostane na tom nivou i ponovo imate drugu stepenicu kada se pogorša, ukoliko ne prepoznamo i ne radimo na tome da nekako suzbijemo ili da malo rešimo probleme sa pritiskom, probleme sa holesterolom, sa debljinom, sa dijabetesom, tako da je to sasvim drugi tip i tu mogu da budu različiti piramidni deficiti, znači deficiti koji se vezuju za šlogove, kao oduzetosti ruke, noge ili i ruke i noge. To je vidljiviji su ti motorni ispadi, ali tu ima mnogo ispada na planu raspoloženja, depresivnost, onda mogu da budu, ukoliko se dešavaju u zonama koje su za vizuoperceptivne, da se dešavaju isto halucinacije ili isplade na planu sumnjičavosti. Znači i tu mogu da se jave te simptome, kao što imamo i kod Luvijevih, kod demencije sa Luvijevim telima ili negde kod Alzheimerove bolesti kada postanu sumnjičavi, ljubomorni, ali to se javlja više iz nekih drugih razloga u Alzheimerovoj bolesti u odnosu na ovo što se dešava u ovim drugim vaskularnim ili u demenciji sa Luvijevim telima. Znači to nam je prvi korak nekad kad razgovaramo i sa ljudima koji dođu da se žale da imaju određene probleme, najčešće dolaze sa rodbinom i obavezno pitamo i pratioca i pitamo i pacijenta. Jer smatra se, imate nekih odokativnih informacija da kažu da 50% ljudi koji imaju Alzheimerovu bolest znaju da imaju zaborave neki probleme, a 50% ne znaju. Nisu svesni na neki način. Nisu svesni i često imamo problem što pratioci ili rodbina kaže jedne informacije, a oni kažu ne, to nije tako, ja mogu da radim sve ovo ili tako nešto. Ali najvažnije ono što često pitamo, jer postoji ta gradacija blagog kognitivnog poremećaja i demencije, da pitamo da li je čovek samostalan i funkcionalan, ta osoba koja dolazi. Ukoliko je funkcionalna i samostalna, bez obzira na stepen kognitivnog poremećaja, mi ipak kažemo da se radi samo o blagom kognitivnom. Ali kada se naruši samostalnost i funkcionalnost i počinje čovek da ne bude sposoban da živi samostalno, ne zbog koštano-zglobnih problema, ne zbog neke druge somatske ili fizičke bolesti, onda je to već znak demencije. A recite mi, kako da familija kad sve ovo primeti ili kad nešto od ovih simptoma koje ste vi
pominjali, oni primete, pogotovo da su učestali i odu kod svog izabranog lekara. Šta je najvažnije, jer ja pretpostavljam da izabrani lekar, mi smo to nekada zvali lekar opšte prakse, sada se to ne zove više tako, ali to je ta primarna zaštita. Oni naravno su zaduženi za raznorazne probleme i u tom smislu ne mogu da imaju znanja na ovom nivou na kome ih imate vi kao neurolog. Šta je to što familija treba da kaže i kako da izrazi tu svoju, da kažem, brigu da se radi o nečem ozbiljnom, da bi lekar to prepoznao i uputio, pretpostavljam, najbolje kod neurologa? Da, pa u Evropi i kod nas ipak je dijagnoza demencije vezana za neurologiju. Da. Ili ona klasična, tako i Evropska akademija za neurologiju smatra da je primarno treba da se bave neurolozi, posebno sada sa novim tendencama u razvoju i da treba da se ide neurologu. To je, slažem se i ja, ali nažalost nema neurologa u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. To moramo da znamo. Ali da li lekar koji je vaš izabrani lekar može da da uput za neurologa? Može. Ide ili na primjer u Beogradu, ide ili u sekundarnu zdravstvenu ustanovu ili ide u tercijarnu. Da. U određenim gradovima postoje ti takozvani centri za poremećaj pamćenja i demenciju. U Beogradu je jedan takav, nažalost, nemamo mnogo centara. Da. Znamo da u gradovima u zapadnom svetu postoji u svakoj opštini centar za poremećaja pamćenja većim opštinama, posebno kao što je Beograd, klinike za memoriju, trebalo bi da ima tako, ali nažalost nemamo to. I onda ide se kod njih, a obično rodbina kaže ili sam pacijent koji dođe kaže da ima probleme i da mu to ometa svakodnevno funkcionisanje i treba, u stvari osnovno što treba da pita opšti lekar, da li njemu to pravi veliki problem i da li je to mnogo različito u odnosu na ono što je bilo pre. To je mnogo veliki ključan moment i nešto što je jako važno da se kaže. Znači, da bismo to sada objasnili jednom običnom čoveku, jako je važno kada se prvi put obrate lekaru da kažu, znate, mi primećujemo promenu koja je učestala, koja se javlja na svakodnevnom nivou i prosto bismo želeli da vidimo neurologa, jer imamo utisak da to nije nešto trenutno, nešto što se... Znači, osoba se promenila, nije više ista osoba i ima ozbiljnih promena i da je to izabranom lekaru dovoljno da da uput za neurologa. Da, i važno je što je sve to što se javlja u obliku kod demencija, što sve ide sporo, šunjajuće, čak nekad neprepoznato i od rodbine koja ako nema baš blizak kontakt sa pacijentom ili od bilo koga ko je tu u blizini, čak i od doktora u opštoj praksi, taj čovek može da dolazi ukoliko ne ispitate dovoljno i nemate vremena, sasvim je drugačija posao, može da se desi da bude previđeno na neki način. A da li može da se desi to da lekar opšte prakse uradi ovaj opšti MMSI test koji mi zovemo i da to bude dobro jer recimo radi se o nekoj od ovih drugih demencija o kojima ste nam vi sada pričali, znači memorija je dobra i da prosto lekar opšte prakse kaže pa memorija je sasvim u redu, od 30 on je imao 28 ili 29, znači nije ništa, idite kući i opustite se. A u stvari se radi o Lewy body ili o ovim Lewijevim telašcima ili recimo o frontotemporalnoj demenciji. Šta je onda, da li familija posle nekog vremena ipak treba ponovo da dođe i da kaže ali ovo nije memorija nego je nešto drugo. Prosto da samo ohrabrimo ljude da budu uporni ako oni sami imaju utisak da tu nije sve u redu, pa čak i kada ih lekar
ohrabri da je sve u redu, jer ipak lekar ga je video samo u tom momentu i ne može uvek lako da prepozna, a familija ga viđa čitavog dana ili pogotovo taj neki partner i on to može nekada bolje da prepozna nego verovatno lekar. Znači, treba biti uporan u tome da se dođe do neurologa da bi mogla da se uspostavi pravilna dijagnoza. I kada ste govorili o ovoj frontotemporalnoj, da se ona vrlo često javlja pre 65. Znači, kod mladih ljudi pogotovo se teško uopšte dođe na ideju da bi to mogla da bude neka neurodegenerativna bolest, nego se misli to, kako ste rekli, kriza srednjih godina ili da prosto je osoba iz nekog razloga postala nadžak, kako mi kažemo, ili da tako menja svoju ćud i postala je iz nekog razloga sebična, jer ta demencija vrlo često nosi karakteristiku sebičnosti i neempatije. Važno je da stanovništvo zna da to može biti problem sa mozgom, a ne tek tako neka promena koja je samo posledica hormona ili tako nečega. Sad, kad oni dođu kod vas, da li biste ovako ukratko hteli da nam kažete šta vi preduzmete, da prosto isto tako naše stanovništvo zna koje su to metode koje se upotrebe da bi se došlo do dijagnoze, da li se sad tu daju neki krvni testovi, da li se rade neki skeneri, neki drugi testovi za koje možda nikada nismo ni čuli. Šta je to što otprilike spada u neki klasičan proces dijagnoze? Pa ovako, prvo što pregleda neurolog i razgovara sa, anamneza je jako važna, znači uzimanje podataka od pacijenta, od osobe koja ima probleme i njegovog pratioca, ili ako nema pratioca samo od pacijenta i neko ko je možda u nekim bližim odnosima, to je jako važno. Onda ide neuropsihološka procena, odnosno kognitivna procena, to radi psiholog detaljno, jer mi moramo, pošto radimo u centru koji je osposobljen, ako se radi u centrima koji su za kognitivne poremećaje, onda mi moramo da definišemo da li je zaboravljanje problem baš epizodičkog pamćenja, što je vezano za klasičnu formu Alzheimerove bolesti, ili je više zbog egzekutivnih problema, znači operativnih, da imamo dobru rekogniciju, ako se dobro seća na svim onim zadacima kad mu ponudimo neka rešenja pa da izabere, a ne može ovako spontano, mu je sporije i otežano, onda mi to pravimo neku selekciju, znači moramo da definišemo profil, kognitivni profil. Svaka od ovih demencija što smo i rekli, ima svoj neki specifičan profil koji je negde prema nekim istraživanja skoro 85 do 90% može da bude konkordantan sa dijagnozom, da pogodi ta onda imamo neke analize koje tražimo hormone štitaste žlezde, obično u starijem životnom dobu ili u određenom životnom dobu počinje da bude oslabljena funkcija, može da bude nedostatak vitamina B12, može da bude posledica kada uradimo na magnetnoj rezonanci, ako vidimo da ima mnogo vaskularnih poremećaja, promena, onda da je to vaskularni tip demencije. I ono što se radi sada i što se preporučuje skoro u svim je nekoliko specifičnih dijagnostičkih metoda koji se rade u tercijarnim centrima. Jedna je lumbalna punkcija i određivanje bioloških markera u cerebrospinalnoj, odnosno u likvoru, koji ima jasan zapis i koji ima veliku sigurnost u potvrdi. Ako imate beta-amiloidnu patologiju, to onda može da bude jedna od ovih koje smo pomenuli. Znači, kao što je klasična atipična forma, onda posteriorna kortikalna, semantička demencija, logopenička, znači oni koji su vezani za Alzheimerovu patologiju. Znači, smanjeni nivo beta-amiloida u likvoru, povišeni nivo i fosfotau i tau, ali to je nešto što je
dosta precizno i korisno. I možemo to sad u većim gradovima i u većim tercijarnim centrima u Srbiji to može da se uradi. Znači to bi moglo po vašem mišljenju da prilično smanji taj dugoročni proces traganja šta je, jer ako čovek uradi taj test, onda se to može... Negde imamo, to je jako važno i zbog terapije i zbog raznih, da moramo da negde usmerimo i da znamo, nije samo od akademskog značaja, važno je i zbog terapijskog postupka i sve. I još jedna metoda koja se koristi aktuelno u Srbiji, ne koja se očekuje, je takozvana pozitivna emisiona tomografija, posebno kada na osnovu profila, čak i u likvoru, čak i u neuropsihološkoj proceni, mi ne možemo da budemo baš mnogo sigurni, ali opet moramo da ga svrstamo zbog terapije, onda se radi pozitrona emisiona tomografija koja meri funkcionalnost mozga u zavisnosti od toga kako koristi šećer, odnosno glukozu. I mi imate indikativni zapis za Alzheimerovu bolest, jako specifičan zapis za demenciju sa luvivim telima, potpuno suprotno. Dok je posteriorni, taj cingularni deo koji je označen za Alzheimerovu bolest, najčešće zahvaćen kod Alzheimerove bolesti i temporoparietalni, u demenciji sa luvivim telima taj posteriorni cingulum je očuvan. Znači mi možemo mnogo lako da vidimo na osnovu tih funkcionalnih metoda, kada se daje obeležena glukoza, šećer znači, i onda ljudi koji rade na nuklearnoj medicini, oni pročitaju gde se više koristi, gde se manje koristi i na osnovu toga nam daju profil i opisuju sliku i onda mi to možemo negde. Kod nas, nažalost, ne postoji amiloidni još PET jer imaju problema sa nabavljanjem tog liganda, odnosno obeleživača, a to se smatra da je najprecizniji i najsigurniji na neki način. Ali to je za Alzheimer. Za Alzheimer, 100% znači, sigurnost. ako se sumnja na nešto drugo, onda je i dalje likvor, onda magnetna rezonanca sa atrofijama koje se viđaju. Onda imate takozvane metode koje opisuju koji je stepen vaskularnih promena. Da li je to po fazekasu se to kaže i to naši radiolozi znaju. Kažu fazekas 1, 2 ili 3 i onda mi znamo najjači da je to se radi pretežno o vaskularnoj demenciji. Ništa, evo, hvala vam, ovo je bilo jako detaljno i ja mislim da se puno moglo naučiti o tome. Što se tiče lekova i svega toga, eto, neurolozi znaju koje lekove treba da prepišu, šta mi imamo, znamo i da postoje neki novi lekovi, ali to još uvek kod nas nije aktuelno i o tome ćemo pričati jednom drugom prilikom. Sada prosto hoću samo da vam zahvalim što ste ovako detaljno objasnili i razne tipove demencija i kako da ih prepoznamo i ko je taj specijalista koji je najbolji da tu dijagnozu uradi na pravi način i da se do dijagnoze lako dođe. Tako da se nadam da smo ovom emisijom uspeli da malo, da kažem, podignemo svest o simptomima i o tome ko je taj koji treba da se time bavi i da pomogne onome koji ima te probleme i porodici. Hvala najlepše. Samo da kažem, podizanje svesti je mnogo dugačak proces. To da verovatno i znate, jer mi smo to počeli još od 2003. godine kad sam ja došla sa postdoka i radili smo jako puno na tome i mogu vam reći da je velika razlika, ja kao kliničar, u odnosu na ono šta je bilo 2003. i šta je sada u ovom trenutku. Da mnogi ljudi samostalno dolaze sa najblažim simptomima i sa subjektivnim kognitivnim poremećajima koji dolaze i koji se pitaju da li je njihov problem značajan ili ne. Tako da to je velika stvar, na ovaj način
podizanje svesti je mnogo važan. I zahvaljujem se što ste ovo preduzeli. Hvala puno, prijetno. Ovim smo završili ovu prvu epizodu našeg serijala i nadam se da smo time makar malo podigli svest koja se podiže već godinama, ali nije je lako podići i demencija je zaista, kao što smo videli, nešto vrlo kompleksno sa raznoraznim simptomima i teško se može ustanoviti samo jednim odlaskom kod lekara, znači potrebno je da to radi stručnjak i potrebno je da porodica bude koncentrisana i sve simptome primeti i zna gde da se obrati, tako da sa gostovanjem profesorke Elke smo otvorili vrata, nadam se, jednom lakšem dijagnoziranju demencije.